Ono što ću vam sada ispričati promenilo mi je život zauvek. Bila sam obična žena sa običnim životom, ili tako sam mislila. Moje ime je Milena, imam 35 godina, dugačku tamnu kosu koja pada u talasima niz ramena, smeđe oči koje su, kako mi je muž govorio, bile njegova najveća slabost. Radila sam kao arhitekta u maloj firmi u centru Beograda, imala udoban stan u Novom Beogradu, krug prijatelja koji su bili tu već godinama. Ali iznad svega imala sam Stefana, mog muža, čovjeka za koga sam mislila da ga poznajem bolje nego sebe samu. Ako još uvijek niste pretplaćeni na kanal, uradite to odmah. Ova priča će vam pokazati koliko malo zaista poznajemo ljude koje volimo. Stefan i ja smo se upoznali pre 8 godina na jednom poslovnom skupu. On je bio inženjer u velikoj građevinskoj kompaniji, visok, plave kose, sa osmehom koji je mogao da osvetli celu prostoriju. Naša ljubav je bila kao iz filmova, spontana, strastvena, puna smeha i zajedničkih snova. Venčali smo se posle 2 godine veze u intimnoj ceremoniji okruženi najbližom porodicom i prijateljima. Prva 3 godine braka bila su savršena. Putovali smo zajedno, gradili karijere, podržavali jedno drugo kroz sve izazove. Ali posljednje 2 godine nešto se promenilo. Nisam znala tačno šta. Bile su to sitne stvari koje sam inicijalno ignorisala. Stefan je počeo da kasni sa posla češće nego ranije. Uvek je imao objašnjenje. Važan sastanak, nepredviđeni problem na gradilištu, večera sa klijentom. Njegov telefon je postao svetinja kojoj niko nije imao pristup. Stavljao ga je naopako kad god bi ga ostavljao na stolu, nosio ga sa sobom čak i kad ide u kupatilo. Kad bih mu postavila pitanje, osmehivao bi se i govorio: "Dušo, ti si previše paranoidna. To je samo posao, ništa više." I ja sam mu verovala. Želela sam da mu verujem. Jer šta drugo možete da uradite kada volite nekoga toliko da vam pomisao na izdaju boli fizički? Potiskivala sam sumnje duboko u sebe, ubedivala sebe da je sve u redu, da su to samo faze kroz koje svaki brak prolazi. Moje kolege sa posla su primećivale da sam postala odsutna, zamišljena, ali nisam znala kako da im objasnim taj teret koji sam nosila u grudima. Tog februarskog dana bila je subota. Sećam se tačno, nebo je bilo sivo, vetrovito, sa povremenim kapljicama kiše koje su udarale o prozore našeg stana. Stefan mi je rano ujutru rekao da mora na gradilište, da je došlo do nekog problema sa dozvolama, da će se vratiti tek uveče. Poljubio me je u čelo, uobičajeno, rutinski i otišao. Nekoliko sati kasnije nazvala me je moja najbolja prijateljica Jovana. "Milena, molim te, izvuci se iz te tuge", rekla mi je kroz telefon. "Kad si posljednji put izašla? Kad si se posljednji put smejala? Hajde na ručak, samo nas 2, kao u stara vremena." Jovana me je poznavala od fakulteta. Bila je jedna od retkih osoba kojima sam mogla da priznam da nisam srećna, iako nisam ulazila u detalje. 15 godina prijateljstva nas je naučilo da čitamo jedna drugu bez reči. Pristala sam, naravno. Trebao mi je taj bekstvo iz praznine koju sam osjećala u posljednjih nekoliko meseci. Dogovorile smo se u restoranu 3 lipe, malom intimnom mestu na Dorčolu koje smo volele jer je bilo daleko od gužve centra. Obukla sam jednostavne farmerke i beli džemper, povezala kosu u nisku punđu, stavila minimalno šminke. Nisam imala energije za išta više. Kada sam stigla, Jovana je već bila tamo, sedela je za stolom pored prozora, pila belo, vino i gledala u telefon. "Konačno!" zagrila me je kada sam prišla. "Bolje izgledaš nego što si zvučala preko telefona." "Lažeš?" nasmejala sam se prvi put tog dana. Većina ljudi koji gledaju zaborave da se pretplate. Ne budi još jedan. Pretplati se odmah i vidi kako se ova priča odvija. Sele smo, naručile vino i hranu i počele da pričamo. Jovana mi je pričala o svom novom dečku, programeru koji je, kako je rekla, malo čudan ali sladak na svoj način. Ja sam je slušala, smejala se, njenim pričama, pokušavala da zaboravim na težinu koja mi je pritiskala grudi. Bilo je prijatno, toplo, bezbedno. Bar na trenutak, zaboravila sam na sve sumnje koje su me mučile. I onda se to desilo. Restoran 3 lipe ima veliku staklenu fasadu koja gleda na ulicu. Sedele smo kod prozora i dok je Jovana pričala o nečemu, više se ni ne sećam tačno o čemu, moj pogled je luto odlutao ka ulici. Ali ono što sam videla u sljedećih 5 sekundi, promenilo je sve zauvek. Preko puta, na drugoj strani ulice, bio je drugi restoran. Elegantniji, skuplji, onaj gdje se Stefan i ja nikad nismo mogli priuštiti ručak osim u posebnim prilikama. I kroz staklenu fasadu tog restorana, jasno kao dan, video sam ga. Stefana, mog muža.
Čovjeka koji mi je tog jutra rekao da ide na gradilište zbog problema sa dozvolama. Ali nije bio sam. Sedeo je za stolom, nasuprot njemu je bila žena. Mlada, možda 25 godina, dugačka plava kosa, elegantna haljina. Držali su se za ruke preko stola. Moje srce je prestalo da kuca. Milena, šta je? Čula sam Giovannin glas kao kroz maglu. Daleko. Nerealno. Nisam mogla da odgovorim. Moje oči su bile prikovane za tu scenu preko ulice. Stefan se smejao. Smejao se na način kako se nije smejao sa mnom mesecima. Ona mu je nešto govorila, a on je slušao sa pažnjom koju više nije imao za mene. A onda je bilo još gore. On se nagnuo preko stola i poljubio je. Ne brzo, ne nenačno. Bio je to poljubac pun strasti, pun nežnosti. Poljubac kakav sam ja dobijala na početku naše veze. Moja šolja s vinom je pala iz ruke i razbila se o pod, ali nisam ni čula zvuk. Sve što sam čula bila je krv koja je udarala u mojim ušima. Sve što sam osjećala bio je bol koji je probijao moju grudima kao nož. Milena, Giovanna me je zgrabila za ruku. Šta se dešava? Bleđa si kao zid. Pokazala sam joj. Samo sam podigla ruku i pokazala preko ulice. Giovanna je sledila moj pogled i u trenutku kada je vidjela šta ja vidim, njen izraz lica se promenio od zabrinutosti do šoka. O moj Bože, prošaputala je. To je Stefan? Kimunula sam glavom. Nisam mogla da govorim. Reči su bile zarobljene negde u grlu. Zarobljene iza suza koje su počele da mi naviru u oči. Ali ono što se desilo sljedećih 10 minuta, to niko nije mogao da predvidi. Ustala sam. Ne sjećam se svesno da sam donela tu odluku, ali moje telo je reagovalo samostalno. Giovanna me je pokušala zadržati, ali sam se otela. Izašla sam iz restorana, prešla ulicu, mahnito, ne obazirući se na automobile koji su trubili i kočili. U glavi mi se vrtela samo jedna misao. Moram da vidim. Moram da čujem. Moram da znam. Ušla sam u taj skupi restoran. Konobar me je gledao čudno. Verovatno zbog mog izraza lica, verovatno zbog suza, koje su mi tekle niz obraze. Ali nisam obraćala pažnju. Podala sam direktno ka njihovom stolu i sa svakim korakom osjećala kako mi se srce raspada na sve manje komade. Stefan me nije video odmah. Bio je okrenuo leđima ka ulazu, koncentrisan na ženu preko puta njega. Ali ona me je videla. Videla je ženu u farmerkama i belom džemperu koja joj prilazi, sa zamazanom šminkom od suza. Njen osmeh je nestao. Njene oči su se raširile. I onda se Stefan okrenuo. Ali to što je rekao kada me je video, to je slomilo posljednje delove mog srca. Milena, rekao je, i u tom trenutku video sam sve. Paniku, krivicu, strah. Ali ne ljubav. Ljubavi nije bilo u njegovim očima. Šta ti ovdje radiš? Šta ja ovdje radim? Pitanje me je udarilo kao šamar. Ne mogu da objasnim, ne ovo nije šta misliš, ne žao mi je, nego šta ja ovdje radim? Ko je ovo? Pitala sam i moj glas je bio čudan, hladijan, prazan, kao da nije moj. Žena je ustala. Bila je još lepša izbliza, savršena koža, plave oči, telo oblikovano redovnim treninzima. Sve ono što ja nisam bila u posljednje vreme, zamorena i istrošena brigama. Ja sam Nikolina, rekla je. I njen glas je bio tih, skoro izvinjajući. Mislim da imam pravo da... Znam, ko si ti? Ali Stefan nije odgovorio na to pitanje. Umjesto toga rekao je nešto što mi je pokazalo da ga nikada nisam poznavala. Nikolina, rekao je polako, držeći njen pogled. Ovo je moja bivša žena. Bivša žena. Vreme se zaustavilo. Restoran je nestao. Ljudi oko nas su nestali. Postojale smo samo ja, Stefan i ta jedna reč koja je odjeknula u mojoj glavi kao odjek u praznoj prostoriji. Bivša. Kao da našeg braka više nije bilo. Kao da 8 godina zajedno, 5 godina braka, svih onih zakletvi koje smo dali jednom drugom, kao da ništa od toga nije postojalo. Šta? Jedva sam uspjela da pošapućem. Stefan je ustao, pokušao da me uhvati za ruku, ali sam se otela. Milena, molim te, hajde da pričamo negde privatno. Ne! Moj glas je sada bio glasan, oštar, pun bola koji sam godinama potiskivala. Ljudi u restoranu su počeli da gledaju, ali me nije bilo briga. Reci mi sada, ovde, ko je ona? I što sam ja tvoja bivša žena kada smo još uvek u braku? Nikolina je stajala u šoku. Njeno lice je bilo bledo. Stefane, rekla je. Rekao si mi da si razveden. Rekao si, laže. Prekinula sam je, gledajući samo u njega. Lažete. Mi smo u braku. Živimo zajedno. Danas ujutru me je poljubio i rekao da ide na posao.
Stefanov izraz se promenio. Od panike do hladnoće. I u tom momentu vidjela sam čovjeka koga nisam poznavala. Dobro, rekao je hladnom. Želiš istinu? Evo ti istine. Nisam srećan već 2 godine, Milena. Promenila si se. Postala si hladna, distancirana, uvek opterećena nečim. Nikolina me čini srećnim na način na koji ti više ne možeš. Svaka reč je bila udarac. Svaka reč je bila nož koji se zarija dublje u moja grudi. Većina ljudi bi u tom trenutku pobegla, ali ja nisam mogla da se pokrenem. Koliko dugo? Pitala sam. Moj glas je sada bio tiho, skoro smireno. Šok je počeo da me parališe. 6 mjeseci, priznao je. Sreo sam je na poslovnom događaju. Bilo je nevino na početku, ali 6 mjeseci. Pola godine laži. Pola godine dok sam ja sebi govorila da sam paranoična, da treba da verujem svom mužu, da je sve u redu. Pola godine dok sam ja krivila sebe, mislila sam da sam ja problem, da nisam dovoljno dobra. I šta sada? Uspjela sam da pitam. Šta je tvoj plan? Stefan je duboko udahnuo. I onda je rekao reči koje su mi se večno urezale u sećanje. Advokat će te kontaktirati sljedeće nedelje. Hoću razvod, Milena. I ovoga puta nemoj da praviš scenu kao sad. Dignut si je na nemoguću visinu. Ali ono što sam uradila sljedećih 30 sekundi, promenilo je sve. Nisam vikala. Nisam plakala. Nisam pravila scenu. Umjesto toga pogledala sam Nikolinu direktno u oči i rekla, on će te varati i tebe. Kao što me je varao mene. Kao što je verovatno varao i ženu pre mene. Ovo nije tvoja krivica. Nisi znala. Ali sada znaš. Šta ćeš da uradiš sa tom informacijom? To je tvoja odluka. Okrenula sam se i izašla iz restorana. Svaki korak je zahtevao svaki atom snage koji sam imala. Jovana me je čekala napolju, zagrila me i pustila da plačem na njenom ramenu, dok smo stajale usred ulice, dok je kiša počela ponovo da pada, mešajući se sa mojim suzama. Ali ova priča tek počinje. Jer ono što sam otkrila u narednim danima, to je bilo mnogo gore nego jednostavna prevara. Narednih 7 dana bilo je kao da živim u košmarnom snu. Vratila sam se u stan tog dana potpuno polomljena. Jovana me je odvela do sebe, ali sam insistirala da moram kući. Morala sam da se suočim sa realnošću. Kad sam otvorila vrata našeg stana koji smo Stefan i ja birali zajedno, uređivali zajedno, u kojem smo planirali da stare zajedno, osjećala sam se kao stranac. Svaka stvar u tom prostoru sada je imala drugačije značenje. Fotografije na zidu sa našeg venčanja, laži. Knjige koje smo čitali zajedno, prazne. Krevet u kojem smo spavali, ukaljan. Sve je bilo kontaminirano njegovom prevarom. Sela sam na poddnevne sobe i plakala dok mi grlo nije bilo sirovo, dok su mi oči bile toliko natečene da nisam mogla da ih otvorim. Stefan nije došao kući te večeri. Poslao mi je poruku oko 10 uveče. Ostaću kod prijatelja. Razgovaćemo kad se smiriš. Kad se ja smirim. Kao da sam ja problem. Kao da sam ja ta koja je uništila naš brak. Većina ljudi bi u tom trenutku pokleknula. Ali ja sam odlučila da se borim. Sljedećeg jutra, nedelja je bila, probudila sam se sa jasnom mišlju. Moram da znam sve. Svaki detalj. Svaku laž. Ne mogu da nastavim dalje dok ne. Znam punu istinu. Uzela sam Stefanov laptop, on je uvek koristio isti password, moje ime i datum našeg venčanja, ironično, i počela da kopam. Što sam više kopala, to je bilo gore. Našla sam mailove između njega i Nikoline koji su počinjali pre 9 mjeseci. Ne 6, kako je rekao. Ljubavne poruke, planovi za zajednička putovanja, čak i razgovori o budućnosti. U jednom mailu je pisao: ne mogu da čekam da se konačno razvedem i započnem pravi život sa tobom. Pravi život. Kao da život sa mnom bio lažan. Ali to nije bilo sve. Kopajući dalje kroz njegove mailove i bankarske izvode, otkrila sam nešto još šokantnije. 3 godine pre nego što je sreo Nikolinu, Stefan je imao drugu aferu. Bila je to žena sa posla, neko ko je radila u računovodstvu njegove firme. Našla sam mailove iz 2022. godine. Strastvene, detaljne, pune obećanja. Ta afera je trajala skoro godinu. I završila se kada je ona otišla u Njemačku zbog posla. Nikada nisam znala. Nikada nisam ni sumnjala. Ali ono što sam pronašla u starom folderu na njegovom hard disku, to mi je pokazalo ko je Stefan zaista bio. Bio je to dokument, Word file, naslovljen lista. Otvorila sam ga, ne znajući šta da očekujem. To je bila bukvalno lista žena. Njihova imena, gde ih je sreo, kratke beleške o svakoj. Bio je tamo zapisan datum kada je počeo sa mnom da se viđa: Milena, arhitekta,
Sreo na poslovnom skupu. Lepa, ali možda previše pametna. Probati. Kao da sam bila eksperiment. Kao da je naša ljubav, naš brak, bio samo projekat koji testira. I ispod mog imena bile su još 4 žene. Sve iz perioda našeg braka. Neke kratke veze, neke koje su trajale mjesecima. Milica, Ana, Jovana, ne moja Jovana, druga, Dragana. A na kraju liste, Nikolina, mlada, ambiciozna, ne postavlja mnogo pitanja. Možda ona. Kao da bira automobil. Kao da testira razne modele da vidi koji mu najviše odgovara. Čitajući tu listu, shvatila sam da moj brak nije bio samo laž. Bio je kalkulacija. Moje ruke su drhtale dok sam printovala taj dokument. Moram da imam dokaze. Moram da znam da ovo nije moj koji preteruje. Da ovo nije moja paranoja. Ovo je crno na belo. 5 godina braka i ja sam bila samo jedno ime na listi. U ponedjeljak ujutro Stefan se vratio. Ušao je u stan oko 9, sa svojom torbom preko ramena, sa izrazom lica koji je bio mešavina krivice i iritacije. Sedela sam za kuhinskim stolom, sa kafom koja je odavno postala hladna, sa printovanom listom ispred sebe. Milena, počeo je, moramo da pričamo civilizovano. Ko je Milica? Prekinula sam ga držeći list u ruci. Njegovo lice je izbledelo. O čemu ti? Milica iz 2021. Ana iz 2022. Jovana iz 2023. Dragana iz iste godine. Hoćeš da nastavim? Moj glas je bio spokojan, što me je čak i mene iznenadilo. Nisam vikala. Prošla sam fazu vikanja. Sada sam bila u fazi ledene hladnoće. Stefan je stajao nepomično, gledajući u list u mojoj ruci. Gde si? Kako si to našla? Tvoj laptop. Password Milena 2019. Datum našeg venčanja. Kako simpatično da ga nikad nisi promenio. Stavila sam list na sto. Dakle, 5 godina. 5 godina prevare. Ne 6 mjeseci sa Nikolinom. 5 godina. Koliko žena je bilo, Stefane? Koliko? On je sedeo preko puta mene. I u tom trenutku video sam nešto što nikad ranije nisam vidjela. Potpunu ravnodušnost. Mask je pala. Čovjek koga sam volela, koga sam mislila da poznajem, više nije bio tu. Pred mnom je sedeo stranac. Dobro, rekao je. Polagano. Hoćeš istinu? Evo ti istine. Udao sam se za tebe jer si bila sigurna opcija. Pametan, stabilan posao, dobra porodica. Mislio sam da ću se promeniti, da ću biti zadovoljan. Ali nisam. Nikada nisam bio. Svaka reč je bila precizna, hladna, kalkulisana da boli. Ali ono što je rekao sljedečno, to me je konačno oslobodilo. Iskreno, Milena, ti si bila dosadna. Predvidljiva. Uvek sa svojim pravilima, sa svojim očekivanjima. Nikolina je mlađa, zabavnija, manje komplikovana. I nećemo biti zajedno dugo verovatno. Ali bar je uzbudljiva. Čudno je šta se dešava kad te neko povredi toliko duboko da više nema mesta za bol. Postaneš prazan. I u tom praznom prostoru nađeš jasnoću. Hvala ti, rekla sam. Pogledao me je zbunjeno. Šta? Hvala ti što si mi konačno pokazao ko si. Hvala ti što si mi rekao istinu. Sada znam tačno šta moram da uradim. Ustala sam. Imaš 24 sata da pokupiš svoje stvari i odeš. Advokat će te kontaktirati ove nedelje. I za razliku od tebe, ja ću biti fair. Podelit ćemo sve što smo stekli zajedno. Ali nakon ovoga ne želim da te ikada više vidim. Stefan je ustao. Izgleda šokiran mojom smirenoću. Milena, možda se malo smiri. Izađi, rekla sam tiho. Sad. I on je izašao. I po prvi put u 2 godine mogla sam ponovo da dišem. Sljedećih nekoliko dana provela sam kod Jovane. Nisam mogla da budem u tom stanu, okružena uspomenama na život koji nije ni postojao. Jovana me je držala, pustila me da plačem, pustila me da govorim ili da ćutim, šta god mi je trebalo. Bila je tu, bezuslovno. U sredu me je pozvao broj koji nisam poznavala. Bila je to Nikolina. Molim te, nemoj da prekineš, rekla je brzo kada sam odgovorila. Znam da me mrziš, znam da imam puno razloga za to. Ali moraš da znaš, raskinula sam sa njim. Čim sam saznala da je lagao i mene i tebe, završila sam sve. Trebala sam da se osjećam zadovoljeno. Trebala sam da se osjećam osvećeno. Ali jedino što sam osjetila bilo je sažaljenje. Sažaljenje prema devojci koja je verovala njegovim lažima, kao što sam i ja verovala. Nikolina, rekla sam umorno, ti nisi neprijatelj. On jeste. Nadam se da ćeš naći nekog ko te zaslužuje. Ja idem dalje. I prekinula sam vezu. Šta većina ljudi ne razume o izdaji je ovo.
Ona ne slomi samo vaše srce, ona slomi vaše poverenje u sopstvenu prosudbu. Sedela sam u Jovaninoj dnevnoj sobi te večeri, pijući vino, pokušavajući da razumem. Kako nisam vidjela? Bilo je toliko znakova. Telefon koji se čuvao kao tajna. Kasni dolasci kući. Dištanca. Kako sam mogla da budem toliko slepa? Nisi bila slepa, rekla mi je Jovana. Verovala si. To nije ista stvar. Verovanje u nekoga koga voliš nije slabost, Milena. To je hrabrost. On je taj koji je slab, ne ti. Ali naredne nedelje sam saznala nešto što mi je pokazalo da je Stefan bio još gori nego što sam mogla da zamislim. Zvala me je žena čije ime nisam prepoznala, Marija. Rekla je da radi u Stefanovoj firmi i da mora da razgovara sa mnom. Dogovorile smo se u kafiću blizu mog posla. Marija je bila starija žena, možda oko 50 godina, sa umilnim očima, ali zabrinutim izrazom lica. Nisam znala da li da te kontaktiram, počela je. Ali mislim da zaslužuješ da znaš. Znaš šta? Pitala sam, osjećajući kako mi se stomak steže. Stefan je izvlačio novac iz firme, rekla je tiho. Lažne fakture, šeme, razne malverzacije. Otkriva se za nekoliko nedelja, možda ranije. Policija je već uključena. On će biti uhapšen, Milena. I pošto ste u braku, oni će ispitivati i tebe. Za more sadržaja ovako pretplati se i aktiviraj obaveštenja. Svet se okrenuo oko mene. Šta? Koliko novca? Preko 200.000 evra u posljednje 3 godine. Firma podnosi prijavu. Advokati su već uključeni. 3 godine. Upravo kada je počeo sa prvim aferama. Novac za poklone, luksuzne večere, putovanja sa ljubavnicama, sve je bilo ukrađeno. A ja, kao njegova žena, bila sam potencijalno umešana. Moraš odmah da se razvedeš, rekla mi je Marija, pre nego što policija počne sa istragom. Ako si legalno odvojena od njega kad počnu da ga gone, nećeš biti uključena. Tog dana sam direktno otišla kod advokata. Platila sam iz svojih ušteđevina za najjaču razvodnu advokatkinju u gradu. Ispričala sam joj sve. Afere, listu, krađu iz firme. Pokazala sam joj dokaze koje sam sakupila. Ovo je dovoljno, rekla mi je. Podneću zahtev za hitni razvod na osnovu preljube i prevare. Sa ovim dokazima dobit ćeš sve što tražiš. Stan, polovina zajedničke imovine, sve. Ali ja nisam htjela ništa što dolazi od njega. Htjela sam samo slobodu. Sljedeće 3 nedelje bile su najteže u mom životu. Razvodni postupak je počeo i Stefan je konačno shvatio da ne odustajem. Zvao me je, slao poruke, čak dolazio na moj posao. Ali svaki put sam ga ignorisala. Promenila sam bravu na stanu, blokirala njegov broj, instruisala portira da ga ne pušta u zgradu. Jovana mi je rekla, impresionirana sam tobom. Većina žena bi se vratila, dala mu još jednu šansu. Ali ja nisam bila većina žena. Ja sam bila žena koja je vidjela dokumentovano crno na belo da je njen brak bio laž od samog početka. Policija je došla nedelju dana kasnije. 2 detektiva, muškarac i žena, pitali su me o Stefanovim financijama, njegovim navikama, da li sam znala o njegovim poslovnim transakcijama. Rekla sam im istinu, da nisam znala ništa, da smo imali odvojene račune za lična sredstva, da nisam imala pristup njegovim poslovnim računima. Gospođo Milena, rekao mi je stariji detektiv, vaš muž je vrlo sofisticiran prevarant. Falsifikovao je potipse, kreirao lažne kompanije, prao novac kroz offshore račune. To se nije desilo preko noći. To je planiranje od godinama. Dok sam ja mislila da gradimo budućnost, on je gradio kriminalnu imperiju. Dok sam ja sanjala o deci, o porodičnom životu, on je radio o tome kako da ukrade što više novca pre nego što sve pukne. Mi ne verujemo da ste vi umešani. Nastavila je detektivka. Ali trebate nam pomoći. Bilo šta što znate, bilo šta što ste primetili. Dala sam im list. Dokument sa imenima žena. Printove mailova. Bankarske izvode koje sam našla. Ovo je sve što imam, rekla sam. Nadam se da će vam pomoći. Oni su posledali jedni druge. Ovo je zlato, rekao je detektiv. Neki od ovih mailova povezuju se sa lažnim firmama. Neke od ovih žena su možda bile deo njegovog skime. I onda sam shvatila nešto još gore. Možda ni njegove afere nisu bile prave. Možda su i one bile deo njegove igre. Te večeri nisam mogla da spavam. Sve što sam mislila da znam, bilo je dovedeno u pitanje. Jesam li bila žena koju je voleo pa izdao? Ili sam bila pijunac u nekoj većoj šemi? Je li išta od našeg braka bilo istinito? Javila mi se moja mama. Nisam joj rekla detalje, samo da se razvodi. Milena, dušo, rekla mi je preko telefona. Znam da boli sada.
Ali veruj mi, bolje saznati sada nego za još 10 godina. Ti si mlada, ti si jaka. Preživećeš ovo. Nisam bila sigurna da verujem. Nisam se osjećala mlada ili jaka. Osjećala sam se polomljena, izdana, izgubljenja. Vratila sam se na posao nedjelju dana kasnije. Moje kolege su znale da se nešto dogodilo. Bila sam mršava, bleda, sa tamnim krugovima ispod očiju. Ali nikome nisam pričala detalje. Jednostavno sam radila, fokusirajući se na projekte, na crteže, na bilo šta što me drži sa neizvan sopstvenih misli. I onda, mjesec dana nakon što sam ga vidjela u restoranu, Stefan je uhapšen. Video sam u vestima, njegova fotografija, kako ga izvode iz njegove kancelarije u lisicama. Naslovi su vikali: građevinski inženjer uhapšen zbog pronevere od 300.000 evra. 300.000. Još više nego što je Marija mislila. Moj telefon je eksplodirao. Prijatelji, porodica, čak i kolege koje nisam vidjela godinama, svi su željeli da znaju jesam li ja znala, jesam li učestvovala. Ne, govorila sam iznova i iznova. Nisam znala ništa. Razvodimo se. Ali najteže od svega bilo je pitanje koje mi je moja mama postavila. Da li si ga ikada zaista poznavala, Milena? Nisam mogla da odgovorim. Jer istina je bila, ne, nisam. Čovjeka za koga sam mislila da je moj muž nikad nije postojao. Bio je persona, maska, iluzija koju je on kreirao da bi dobio što je hteo. Nikolina me je ponovo zvala. Vidjela sam vesti, rekla je. Milena, žao mi je. Osjećam se grozno. Trebala sam da slušam svoju intuiciju. Koja intuicija? Pitala sam. Bio je previše savršen, rekla je tiho. Uvek je znao tačno šta da kaže, kako da deluje. Bilo je kao da glumi ulogu. Ali volela sam ga, ili sam mislila da ga volim, pa sam ignorisala znakove. Razumela sam je potpuno. I ja sam ignorisala znakove. I ja sam volela iluziju. Nikolina, rekla sam, nisi sama u ovome. On je lažao svima nama. Ali sada je gotovo. Za obje. Nekoliko dana kasnije dobila sam poziv od detektiva. Gospođo Milena, moram da vam kažem nešto što je možda teško da čujete. Šta? Srce mi je zabacilo. Neke od žena sa te liste nisu postojale, rekao je. Kreirao je lažne identitete, lažne ličnosti. Koristio ih za otvaranje računa, firme, Milica, Ana. To nisu bile prave žene. Bile su fiktivne osobe. Soba se okrenula oko mene. Šta to znači? Znači da je vaš muž psihopat, gospođo. Planirao je ovo godinama. Možda od pre nego što ste ga upoznali. I u tom momentu shvatila sam da moj brak nije bio samo laž. Bio je kriminalni projekat. Advokat mi je zvao sljedećeg dana. Dobra vest, razvod može da prođe brže nego što smo mislili. Sa njegovim hapšenjem i dokazima koje si pružila, sudija je odobrio hitni postupak. Možeš biti slobodna za 3 mjeseca. 3 mjeseca. 90 dana. I onda bih bila zvanično odvojena od čovjeka koji je uništio moje poverenje u sve i svakoga. Ali u međuvremenu morala sam da živim. Vratila sam se u stan. Više nije bilo naš, bio je moj. Izbacila sam sve njegove stvari. Odeću, knjige, fotografije. Sve što je mirisalo na njega. Sve što me podsjećao na njega. Jovana mi je pomogla. Provele smo ceo dan pakujući njegove stvari u kese i stavljajući ih u podrumu zgrade za smeće. Osjećaj kako dobro je? Pitala me je Jovana dok smo bacale posljednju kesu. I osjećala sam se dobro. Po prvi put u mjesecima osjećala sam se kao da ponovo imam kontrolu nad svojim životom. Samo 20% onih koji gledaju su pretplaćeni. Ako ti se sviđa, nemoj zaboraviti da se pretplatiš. Ali jedan deo mene još uvijek nije mogao da pusti. Trebala mi je odgovora. Trebala mi je zatvaranje. Kako je čovjek koga sam volela, koga sam planirala da stari sa njim, mogao da mi uradi ovo? Otišla sam da ga vidim u zatvoru. Znala sam da je glupo. Znala sam da ne zaslužuje, ali morala sam. Jedna posljednja konverzacija. Jedno posljednje objašnjenje. Sedela sam u posjetiteljskoj prostoriji, gledajući kroz staklenu pregradu dok su ga dovodili. Izgledao je drugačije. Tanje, blede, sa mrtvim očima. Odeo je zatvorsku uniformu, lisice na rukama. Seo je preko puta mene. Podigao slušalicu telefona. I ja sam podigla svoju. Što si došla? Pitao je. Čak ni pozdrav. Trebam odgovor, rekla sam. Samo jedan. Jesi li me ikada voleo? Ikada, ma čak jednom? Stefan me je gledao dugo, a onda, sa osmehom koji je bio toliko hladan da mi je krv zaleđivala, rekao ne, nikada. I to je bio kraj. To je bilo zatvaranje koje mi je trebalo. Vstala sam, spustila slušalicu i otišla. Nisam se okrenula.
Nisam plakala. Jednostavno sam otišla. Jer ponekad najjače što možete da uradite je da prihvatite istinu i nastavite dalje. 3 mjeseca kasnije bila sam zvanično razvedena. Sudija je potpisao papire, advokat mi je čestitao i ja sam izašla iz sudnice kao slobodna žena. Stefan je još uvijek bio u zatvoru, čekajući suđenje. Njegove poslovne partnere je također uhvatila policija. Cela njegova kriminalna mreža se raspadala. Ali ja nisam razmišljala o njemu više. Razmišljala sam o sebi. O tome ko sam ja sada. Posle svega ovoga. Da li sam i dalje Milena koja veruje u ljubav? Ili sam postala neko ko će zauvek sumnjati u svakog čoveka? Vratila sam se potpuno na posao. Moji šefovi su mi ponudili veći projekat. Dizajniranje novog stambenog kompleksa u centru grada. Bio je to ogroman zadatak, ali sam prihvatila. Trebao mi je izazov. Trebao mi je način da dokažem sebi da sam vredna, da sam sposobna, da sam više od razvedene žene sa slomljenim srcem. Radila sam 12 sati dnevno. Subotom i nedeljom. Crtala sam, planirala, konzultovala se sa inženjerom. I polako, vrlo polako, osjećala sam kako se vraćam sebi. Ne starom sebi. Ona je nestala zauvek. Nego novoj Mileni. Jačoj. Mudrije. Opreznijoj, ali i hrabrijoj. Jovana me je izvukla jedno veče. Dosta rada, rekla mi je. Idemo napolje. Pravi izlazak sa našim starim prijateljima iz fakulteta. Pristala sam, nerado. Nisam bila sigurna da sam spremna za društvene događaje. Ali kada sam stigla u restoran, drugačiji restoran, definitivno ne. 3 lipe. I vidjela sve te poznate lice. Nešto u meni se opustilo. Milena. Zagrlio me je Marko, moj stari kolega sa fakulteta. Čuli smo šta se desilo. Kako si? Preživljavam, rekla sam. I prvi put kada sam to rekla, zaista sam to mislila. Sedeli smo, pili vino, pričali o starim vremenima. Niko nije spominjao Stefana, niko nije pitao neprijatna pitanja. Jednostavno su bili tu, podržavajući me svojom prisutnošću. I onda sam upoznala Aleksandra. Bio je prijatelj Markova, arhitekta, također radio je u inostranstvu posljednjih nekoliko godina i upravo se vratio u Beograd. Visok, tamne kose, toplog osmeha. Sedeo je preko puta mene i kada su se naši pogledi sreli, osjetila sam nešto što nisam osjetila mjesecima. Iskru. Ali to što se desilo te večeri promenilo je moju perspektivu o svemu. Razgovarali smo satima. O arhitekturi, o putovanjima, o životu. Bio je pametan, duhovit, iskren. Pričao mi je o svom razočaranju koje je imao u prošlosti. Devojka koja ga je ostavila za bogatijeg čoveka. Povredilo me je, priznao je. Ali naučio sam da bol ne znači kraj. Znači početak nečeg novog. Njegovi reči su odjekivali u meni. Početak nečeg novog. Zar to nisam tražila? Zar nisam tražila način da krenem napred? Ali u meni je bio strah. Strah od poverenja. Strah od ponovnog bivanja povređenog. Ne znam da li sam spremna. Rekla sam mu kada me je pozvao na kafu sljedećeg dana. Niko nije ikad spreman, rekao je sa osmehom. Ali ponekad moraš da rizikuješ. Inače ostaneš zarobljenja u prošlosti. Pristala sam na kafu. Samo kafu, rekla sam sebi. Ništa ozbiljno, ali ta kafa je postala ručak. A ručak je postao večera. A večera je postala duge šetnje kroz grad, razgovori do kasno u noć, smeh koji nisam osjetila godinama. Aleksandar nije bio kao Stefan. Nije bio predobar da bi bio istinit. Nije bio savršen. Bio je stvaran, sa manama, sa nesigurnostima, sa prošlosti koja ga je također povredila. I nekako, to ga je učinilo još privlačnijim. Nije mi bilo lako. Priznala sam mu jedne večeri dok smo sedeli na klupi kraj Dunava, gledajući u reku koja je blistala pod mesečinom. Ne znam da li mogu ponovo da verujem nekom. Ne moraš da veruješ odmah, rekao je nežno. Verovanje se gradi polako, korak po korak. I ja imam svoje strahove, Milena. Bojim se da ćeš me ostaviti kao što je ona ostavila. Ali ne mogu da pustim strah da vodi moj život. I u tom trenutku shvatila sam nešto duboko. Svi smo mi ranjivi. Svi smo mi preživjeli bol. Pitanje nije da li ćemo ponovo biti povređeni. Pitanje je da li smo voljni da rizikujemo zbog mogućnosti istinske sreće. Rekla sam mu sve. O Stefanu, o aferama, o lažima, o krađi. Očekivala sam da pobegne, da me gleda drugačije. Ali umjesto toga, uzeo me je za ruku i rekao: hvala ti što si mi verovala dovoljno da mi kažeš. Nijedan od nas nije savršena priča, Milena. Ali možda možemo da napišemo bolju budućnost zajedno. 2 mjeseca kasnije, bila sam najsrećnija nego što sam bila godinama. Aleksandar i ja smo postali bliski.
Ne brzo, ne besprekorno, ali iskreno. Svaki korak našeg odnosa bio je osvajan polagano, sa poštovanjem, sa komunikacijom. Jovana me je pitala jednog dana: zaljubljena si, zar ne? Razmišljala sam o tome. Ne znam da li je to ljubav još uvek, rekla sam iskreno, ali znam da sam srećna. I to je dovoljno za sada. A ako si stigla do ovde, pretplati se. Ti si poseban. Moj projekat na poslu je bio ogroman uspeh. Kompleks koji sam dizajnirala bio je moderan, funkcionalan, lep. Šef me je pohvalio pred celim timom. Milena, ovo je tvoje najbolje delo, rekao je. I bio je u pravu. Ali nije bio najbolji zato što sam bila talentovanija sada nego ranije. Bio je najbolji zato što sam stavljala deo sebe u njega. Deo koji je preživeo bol, koji se transformisao, koji je postao jači. Stefan je osuđen na 5 godina zatvora. Čula sam vest preko telefona od detektiva. Priznao je krivicu. Rekao mi je. Dobio je smanjenu kaznu zbog saradnje. Nisam osjetila ništa. Ni ljutnju, ni zadovoljstvo, ni tugu. Jednostavno, ništa. On je bio deo moje prošlosti. Zaključeno poglavlje koje više nije imalo moć nad mnom. Hvala što ste mi javili, rekla sam spokojno i prekinula sam vezu. Aleksandar me je odveo na putovanje za moj rođendan, 36. godina. Otišli smo u Toskanu, u malu vilu na brdu okruženu vinogradima. I tamo, pod zvezda, dok smo pili lokalno vino, pitao me je nešto što me je začudilo. Milena, znam da je rano. Znam da imamo vremena. Ali moram da znam, možeš li da zamisliš budućnost sa mnom? Ne sad, ne sutra, ali jednog dana? Pogledala sam ga, njegove iskrene oči, topli osmeh, način kako me gledao kao da sam najvažnija osoba na svetu. I shvatila sam da mogu. Mogu da zamislim budućnost sa njim. Da, rekla sam. Mogu. I poljubio me je nežno, sa poštovanjem, sa ljubavlju koja se gradila polako, ali sigurno. Jer ovo je istina koju sam naučila kroz sve bol. Slomljeno srce ne znači slomljen čovjek. Znači čovjek koji ima prostor da odraste, da se promeni, da postane jači. Vratili smo se u Beograd nedjelju dana kasnije. Vratila sam se na posao, na moj stan, na moj život. Ali sve je bilo drugačije. Ja sam bila drugačija. 3 mjeseca kasnije bila sam zvanično razvedena, sudija je potpisao papire, advokat mi je čestitao i ja sam izašla iz sudnice kao slobodna žena. Stefan je još uvijek bio u zatvoru, čekajući suđenje. Njegove poslovne partnere je također uhvatila policija. Cela njegova kriminalna mreža se raspadala. Ali ja nisam razmišljala o njemu više. Razmišljala sam o sebi. O tome ko sam ja sada, posle svega ovoga. Da li sam i dalje Milena koja veruje u ljubav? Ili sam postala neko ko će zauvek sumnjati u svakog čoveka? Sjećam se tačno trenutka kada sam shvatila da moram da se promenim. Bio je to običan četvrtak veče. Sedela sam sama u svom stanu, okružena crtežima i planovima za novi projekat. Pogledala sam u ogledalo u hodniku i vidjela ženu koju nisam prepoznala. Mršavu, bledu, sa očima punim tuge. Ko si ti? Pitala sam svoj odraz. I ko želiš da budeš? Te noći sam donela odluku. Neću dozvoliti da me Stefan definiše. Neću dozvoliti da me njegova izdaja pretvori u gorku, uplašenu ženu koja nikome ne veruje. Hoću da budem jača verzija sebe. Žena koja je preživjela oluju i naučila da plovi. Vratila sam se potpuno na posao. Moji šefovi su mi ponudili veći projekat. Dizajniranje novog stambenog kompleksa u centru grada. Bio je to ogroman zadatak, ali sam prihvatila. Trebao mi je izazov. Trebao mi je način da dokažem sebi da sam vredna, da sam sposobna, da sam više od razvedene žene sa slomljenim srcem. Radila sam 12 sati dnevno, subotom i nedeljom. Crtala sam, planirala, konsultovala se sa inženjerima. I polako, vrlo polako, osjećala sam kako se vraćam sebi. Ne starom sebi, ona je nestala zauvek, nego novoj Mileni, jačoj, mudrije, opreznijoj, ali i hrabrijoj. Ali ono što sam naučila u tom procesu transformacije bilo je neverovatno. Shvatila sam da sam godinama živela za nekoga drugog. Moje odluke, moji izbori, čak i moji snovi. Sve je bilo filtrirano kroz prizmu šta će Stefan misliti ili da li će ovo učiniti našu vezu boljom. Zaboravila sam ko sam ja bila pre njega. Zaboravila sam šta ja želim, šta mene čini srećnom, šta meni daje značenje. Počela sam da radim stvari samo za sebe. Male stvari na početku. Kupila sam cveće za svoj stan, ne zato što neko dolazi u posjetu, nego zato što ja volim cveće.
Zapisala sam se na časove joge koje sam godinama odlagala jer nisam imala vremena. Počela sam da čitam knjige koje me zanimaju, ne one koje su bile na Stefanovoj polici. I sa svakim malim korakom osjećala sam kako se vraćam sebi, kako pronalazim delove Milene, koje sam izgubila negde u tim godinama braka. Jovana me je izvukla jedno veče. Dosta rada, rekla mi je. Idemo napolje, pravi izlazak, sa našim starim prijateljima iz fakulteta. Pristala sam nerado. Nisam bila sigurna da sam spremna za društvene događaje. Ali kada sam stigla u restoran, drugačiji restoran, definitivno ne 3 lipe, i vidjela sve te poznate lice, nešto u meni se opustilo. Milena, zagrlio me je Marko, moj stari kolega sa fakulteta. Čuli smo šta se desilo. Kako si? Preživljavam, rekla sam. I prvi put kada sam to rekla, zaista sam to mislila. Ne samo da govorim da sam dobro da bi ljudi prestali da pitaju, nego zaista preživljavala sam. I to je bilo nešto. Sedeli smo, pili vino, pričali o starim vremenima. Niko nije spominjao Stefana, niko nije pitao neprijatna pitanja. Jednostavno su bili tu, podržavajući me svojom prisutnošću. I shvatila sam koliko sam imala sreće sa prijateljima. Koliko su oni bili tu za mene dok je moj muž bio daleko, sa drugim ženama kradeći novac. I onda sam upoznala Aleksandra. Bio je prijatelj Markova, arhitekta također, radio je u inostranstvu posljednjih nekoliko godina i upravo se vratio u Beograd. Visok, tamne kose, toplog osmeha. Sedeo je preko puta mene. I kada su se naši pogledi sreli, osjetila sam nešto što nisam osjetila mjesecima. Iskru. Ali odmah posle te iskre došao je strah. Šta ako pogrešim ponovo? Šta ako je i on kao Stefan? Šta ako ne mogu da verujem svojoj prosudbi? Ali to što se desilo te večeri, promenilo je moju perspektivu o svemu. Razgovarali smo satima. O arhitekturi, o putovanjima, o životu. Bio je pametan, duhovit, iskren. Pričao mi je o svom razočaranju koje je imao u prošlosti. Devojka koja ga je ostavila za bogatijeg čoveka. Povredilo me je, priznao je. Ali naučio sam da bol ne znači kraj. Znači početak nečeg novog. Njegovi reči su odjekivali u meni. Početak nečeg novog. Zar to nisam tražila? Zar nisam tražila način da krenem napred? Gledala sam ga dok je pričao i primetila sam detalje. Način kako je slušao kada je neko drugi govorio, zaista slušao. Ne samo čekao svoj red da govori. Način kako se smejao, iskreno, glasno, bez kalkulacije. Način kako je govorio o svojoj prošloj vezi. Sa tugom, ali bez gorčine, bez želje za osvetom. To je bilo drugačije. Stefan nikada nije mogao da govori o ičemu bez da manipuliše priču. Svaka njegova reč je bila dizajnirana da proizvede određeni efekat. Ali Aleksandar, on je bio samo iskren. Ali u meni je bio strah. Strah od poverenja. Strah od ponovnog bivanja povređenog. Ne znam da li sam spremna, rekla sam mu kada me je pozvao na kafu sljedećeg dana. Niko nije ikad spreman, rekao je sa osmehom. Ali ponekad moraš da rizikuješ. Inače ostaneš zarobljena u prošlosti. Pristala sam na kafu. Samo kafu, rekla sam sebi. Ništa ozbiljno. Ali ta kafa je postala ručak. A ručak je postao večera. A večera je postala duge šetnje kroz grad, razgovori do kasno u noć, smeh koji nisam osjećala godinama. Aleksandar nije bio kao Stefan. Nije bio predobar da bi bio istinit. Nije bio savršen. Bio je stvaran, sa manama, sa nesigurnostima, sa prošlošću koja ga je također povredila. I nekako to ga je učinilo još privlačnijim. Posle 3 nedelje viđanja, odveo me je u svoju kancelariju da mi pokaže projekat na kome je radio. Bio je to dizajn kulturnog centra, modern ali topao, funkcionalan ali lep. Ovo je neverovatno, rekla sam proučavajući planove. Ovaj prostor ovde, kako si znao da staviš svetlo tačno pod tim uglom? Zato što sam razmišljao o ljudima koji će koristiti prostor, rekao je jednostavno. Arhitektura nije samo o zgradama. O tome je kako ljudi osjećaju kada su u tim zgradama. I u tom trenutku shvatila sam što me je privuklo njemu. On nije gledao svet kroz prizmu šta može da uzme iz njega. Gledao je kroz prizmu šta može da da. Nije mi bilo lako. Priznala sam mu jedne večeri dok smo sedeli na klupi kraj Dunava, gledajući u reku koja je blistala pod mesečinom. Ne znam da li mogu ponovo da verujem nekom. Ne moraš da veruješ odmah, rekao je nežno. Verovanje se gradi polako, korak po korak. I ja imam svoje strahove, Milena. Bojim se da ćeš me ostaviti kao što je ona ostavila. Ali ne mogu da pustim strah da vodi moj život. I u tom trenutku shvatila sam nešto duboko. Svi smo mi ranjivi.
Svi smo mi preživjeli bol. Pitanje nije da li ćemo ponovo biti povređeni. Pitanje je da li smo voljni da rizikujemo zbog mogućnosti istinske sreće. Rekla sam mu sve. O Stefanu, o aferama, o lažima, o krađi. Očekivala sam da pobegne, da me gleda drugačije. Ali, umjesto toga, uzeo me je za ruku i rekao: hvala ti što si mi verovala dovoljno da mi kažeš. Nijedan od nas nije savršena priča, Milena. Ali možda možemo da napišemo bolju budućnost zajedno. Te reči su me slomile. U dobrom smislu. Zaplakala sam prvi put od kada sam upoznala Aleksandra. Ne od tuge, nego od olakšanja. Olakšanja da neko vidi sve moje rane, sve moje strahove i još uvek želi da ostane. Žao mi je, rekla sam, brišući suze. Nisam htjela da plačem na našem dejtu. Ovo nije samo dejt, rekao je nežno, brišući suzu sa mog obraza. Ovo je dva čovjeka koji pokušavaju da izgrade nešto stvarno. I stvarne stvari dolaze sa stvarnim emocijama. Samo 20% onih koji gledaju su pretplaćeni. Ako ti se sviđa, nemoj zaboraviti da se pretplatiš. 2 mjeseca kasnije, bila sam najsrećnija nego što sam bila godinama. Aleksandar i ja smo postali bliski. Ne brzo, ne besprekorno, ali iskreno. Svaki korak našeg odnosa bio je osvajan polagano, sa poštovanjem, sa komunikacijom. Imali smo naše izazove. Bio je trenutak kada je zaboravio da mi kaže da ide na poslovnu večeru i ja sam panično zvala, misleći najgore. Morao je da me smiri, da mi objasni, da razumemo da moj strah dolazi od prošlosti, ne od njega. Milena, rekao mi je te večeri, držeći moje lice u svojim rukama. Razumem zašto si uplašena, ali ja nisam on. Daću ti sve razloge da mi veruješ, ali moraš da mi dozvoliš da pokažem ko sam. I ja sam mu dozvolila. Polako, korak po korak, gradili smo poverenje. I sa svakim danom, strah je postajao manji, a radost veća. Jovana me je pitala jednog dana: zaljubljena si, zar ne? Razmišljala sam o tome. Ne znam da li je to ljubav još uvek. Rekla sam iskreno. Ali znam da sam srećna. I to je dovoljno za sada. To je ljubav, rekla je Jovana sa osmehom. Prava ljubav nije ona koja te obara sa nogu i čini te ludim. To je ona koja te gradi, koja te čini boljom osobom, koja te čini srećnom. Moj projekat na poslu je bio ogroman uspeh. Kompleks koji sam dizajnirala bio je moderan, funkcionalan, lep. Šef me je pohvalio pred celim timom. Milena, ovo je tvoje najbolje delo, rekao je, i bio je u pravu. Ali nije bio najbolji zato što sam bila talentovanija sada nego ranije. Bio je najbolji zato što sam stavljala deo sebe u njega. Deo koji je preživeo bol, koji se transformisao, koji je postao jači. Projektovala sam svaki detalj sa namerom. Svetlost koja ulazi kroz prozore simbolizovala je nadu. Otvoreni prostori predstavljali su slobodu. Sve u tom dizajnu govorilo je o transformaciji, o ponovnom rođenju. I kada je zgrada konačno bila završena, stajala sam ispred nje sa suzama u očima. Ovo nije bila samo zgrada. Ovo je bio spomenik mojoj borbi, mojoj snazi, mojoj sposobnosti da krenem dalje. Stefan je osuđen na 5 godina zatvora. Čula sam vest preko telefona od detektiva. Priznao je krivicu. Rekao mi je, dobio je smanjenu kaznu zbog saradnje. Nisam osjetila ništa. Ni ljutnju, ni zadovoljstvo, ni tugu. Jednostavno, ništa. On je bio deo moje prošlosti. Zaključeno poglavlje koje više nije imalo moć nad mnom. Hvala što ste mi javili, rekla sam spokojno i prekinula sam vezu. Aleksandar je bio sa mnom kada sam dobila tu vest. Video je moj izraz lica i pitao kako se osjećaš. Oslobođeno, rekla sam. Konačno, potpuno oslobođeno. I bilo je istina. Bilo je kao da je posljednji lanac koji me je vezivao za tu prošlost bio prekinut. Bila sam slobodna da budem potpuno prisutna u svom novom životu. Aleksandar me je odveo na putovanje za moj rođendan, 36. godina. Otišli smo u Toskanu, u malu vilu na brdu okruženu vinogradima. Bila je to najlepša nedelja mog života. Šetali smo kroz vinograde, probali lokalna vina, jedli u malim tratorijama gdje su vlasnici znali svačije ime. Jedne večeri sedeli smo na terasi naše vile, gledajući zalazak sunca. Nebo je bilo ofarbano u tonovima naranđaste, ružičaste i ljubičaste. I tamo, pod tim nebom, dok smo pili lokalno vino, pitao me je nešto što me je začudilo. Milena, znam da je rano, znam da imamo vremena, ali moram da znam, možeš li da zamisliš budućnost sa mnom? Ne sad, ne sutra, ali jednog dana? Pogledala sam ga, njegove iskrene oči, topli osmeh, način kako me gledao kao da sam najvažnija osoba na svetu.
I shvatila sam da mogu. Mogu da zamislim budućnost sa njim. Nije bila ista budućnost koju sam zamišljala sa Stefanom. Ovo je bilo bolje, istinitije, stvarnije. Da, rekla sam, mogu. I poljubio me je nežno, sa poštovanjem, sa ljubavlju koja se gradila polako, ali sigurno. Bio je to poljubac koji je govorio o obećanjima koja će biti ispunjena, o poverenju koje će biti zasluženo, o ljubavi koja će biti iskrena. Jer ovo je istina koju sam naučila kroz sav bol, slomljeno srce ne znači slomljen čovjek. Znači čovjek koji ima prostor da odraste, da se promeni, da postane jači. Vratili smo se u Beograd nedjelju dana kasnije. Vratila sam se na posao, na moj stan, na moj život. Ali sve je bilo drugačije. Ja sam bila drugačija. Nije bilo više noći kada sam ležala budna, preispitujući svaku odluku. Nije bilo više trenutaka kada sam gledala svaki par i pitala se da li muškarac vara ženu. Nije bilo više straha da neću moći da verujem ponovo. Jer naučila sam najvažniju lekciju. Izdaja govori o karakteru osobe koja izdaje, ne o vrednosti osobe koja je izdana. Stefan me nije izdao jer nisam bila dovoljno dobra. Izdao me je jer on nije bio dovoljno dobar. I Aleksandar me je naučio da ne svi muškarci varaju. Da ne sve priče završavaju kao moja sa Stefanom. Da postoje dobri ljudi, iskreni ljudi, ljudi koji drže svoje obećanja. Ako si stigla do ovdje, pretplati se, ti si poseban. Mjesec dana posle povratka iz Italije, Aleksandar me je pozvao da se preselim kod njega. Ne moraš da kažeš da odmah, rekao je brzo. Razmisli o tome, ali želim da gradimo nešto zajedno, Milena. Želim da se budim pored tebe svakog jutra. Razmislila sam 2 nedelje. Razgovarala sam sa Jovanom, sa mamom, sa terapeutom, koju sam počela da posećujem posle razvoda. I svi su mi rekli isto, slušaj svoje srce. I moje srce je govorilo glasno i jasno, da. Preselila sam se kod Aleksandra u junu. I prvi put u godinama osjećala sam se kao kod kuće. Ne zato što je bio njegov stan, nego zato što je bio naš prostor. Prostor gdje smo gradili nešto zajedno. I shvatila sam da je to ono što sam uvek želela. Partnera, ne iluziju. Nekoga kome gradi, ne nekoga kome razara. Ljubav koja je iskrena, nelažna. Godinu dana kasnije, moj život je bio neprepoznatljiv. Sedela sam u kafeu na Kalemegdanu, gledajući kako sunce zalazi nad Dunavom i pokušavala da se setim kako sam se osjećala te večeri kada sam vidjela Stefana sa Nikolinom. Bol je bio tamo, duboko u sećanju, ali više nije imao moć da me parališe. Bio je to trag, podsjetnik odakle sam došla, ali ne i definicija toga gdje idem. Aleksandar je sedeo preko puta mene, čitajući novine, povremeno mi se osmehujući preko stranica. Živjeli smo zajedno već 7 mjeseci i svaki dan sam bila zahvalna što sam dozvolila sebi da rizikujem ponovo. Naš odnos nije bio savršen. Imali smo svađe, neslaganja, trenutke frustracije. Ali bio je iskren. Bio je stvaran. I to je bilo sve što mi je trebalo. Moja karijera je bila u usponu. Posle uspjeha stambenog kompleksa dobila sam ponudu da vodim CEO arhitektonski tim u firmi. Bila je to prilika koju sam sanjala godinama, ali nikad nisam imala samopouzdanje da je uhvatim. Prihvati, rekao mi je Aleksandar kada sam mu rekla za ponudu. Ti si rođena za ovo. I prihvatila sam. I bila sam odlična. Vodila sam tim od 10 arhitekata, radili smo na projektima koji su menjali izgled grada. I svaki put kada bih vidjela jednu od naših zgrada sa potpisom mog tima, sa mojom vizijom, osjećala sam ponos koji nikad ranije nisam osjetila. Ali ono što se desilo te oktobarske večeri, to je bilo pravo zatvaranje moje prošlosti. Bila sam na poslovnom događaju, otvaranju novog kulturnog centra koji smo projektovali. Sala je bila puna ljudi, investitori, drugi arhitekte, novinari. Nosila sam elegantnu crnu haljinu. Kosu sam pustila da pada u talasima, osjećala sam se samopouzdano i lepo. Aleksandar je bio pored mene. Njegova ruka na mom donjem delu leđa, podržavajući me bez reči. I onda sam je vidjela. Nikolinu. Prošlo je 14 mjeseci od posljednjeg puta kada sam je vidjela. Izgledala je drugačije. Starija nekako. Sa kraćom kosom. Manje šminke. Bila je sama, stajala je kraj bara sa čašom vina, gledajući u sobu sa izrazom lica koji sam predobro poznavala. Izgubljena. Sama. Povređena. Naši pogledi su se sreli. Vidjela sam kako je prepoznala, kako su joj oči postale šire. Trenutak šoka, zatim nešto što je ličilo na stid. Aleksandar je primetio moj izraz. Šta je? Pitao je tiho. To je ona, rekla sam.
Nikolina, Stefanova, hoćeš da odemo? Ponudio je odmah, ali ja nisam htjela da odem, jer u tom trenutku gledajući je nisam osjetila ljutnju ili mržnju. Osjetila sam sažaljenje, jer ona je također bila žrtva Stefanovih laži, kao i ja. Ne, rekla sam. Ostajemo. Ovo je moja priča uspjeha. Neću dozvoliti da me ičija prisutnost tera. Prošlo je pola sata pre nego što je Nikolina konačno prikupila hrabrost da mi priđe. Vidjela sam je kako dolazi, kako se priprema za razgovor. Aleksandar je bio pored mene, njegova prisustvo me je učinila jačom. Milena, rekla je tiho kada je stigla. Mogu li da razgovaram sa tobom? Samo minut. Pogledala sam Aleksandra. Sve je u redu, rekao je. Biću tamo. I otišao je, dajući nam prostor. Nikolina i ja smo stajale jedna preko puta druge. Dve žene koje su bile povezane najgorim mestima jedne priče. Što si ovde? Pitala sam, ne neprijateljski, samo radoznalo. Radim za PR agenciju koja organizuje ovaj događaj, rekla je. Nisam znala da si ti dizajner ovog projekta. Kada sam vidjela tvoje ime na programu, razmišljala sam da ne dođem. Ali ovo je moj posao. I moram da živim. Kimunula sam. Razumela sam to. Milena, nastavila je gledajući u pod. Znam da nemaš razloga da me slušaš. Znam da sam posljednja osoba od koje želiš da čuješ. Ali moram da ti kažem, žao mi je. Duboko, iskreno, žao mi je. Znam, rekla sam tiho. I želim da znaš, nisam znala. Nisam znala da ste još u braku. Rekao mi je da ste razvedeni mjesecima. Pokazao mi je lažne papire, lažne mailove. Bio je tako ubedljiv. I onda mi je rekla nešto što je konačno otvorilo posljednji deo slagalice. Posle svega, kada je uhapšen, kopala sam. Morala sam da znam ko je on zaista bio. I otkrila sam nešto. Izvadila je telefon, pokazala mi fotografiju. Bila je to slika mlađeg Stefana, možda pre 10 godina, sa drugom ženom. Ovo je njegova prva žena. Zvala se Jelena. Bili su u braku 3 godine. Razveli su se jer ju je varao, sa najmanje 5 žena koje je znala. Gledala sam u fotografiju. Mladi Stefan, sa istim osmehom, sa istim očima koji su obećavali ljubav. I žena pored njega, nasmejana, nesvesna šta dolazi. Kontaktirala sam je, nastavila je Nikolina. Jelena mi je ispričala sve. Rekla je da je bila lista, kao ona koju si ti našla, da je krao novac od nje, da je manipulisao njom i sa njenom porodicom. Sve isto. Mi nismo bile prve, Milena. I verovatno nismo bile posljednje. Shvatila sam u tom trenutku nešto što nisam razumela ranije. Stefan nije bio čovjek koji je pogodio jednom ili 2 put. On je bio predator, neko ko je to radio sio svoj odrasli život. Njegova prevara nije bila greška ili slabost. Bila je ko on jeste. Hvala što si mi rekla, rekla sam Nikolini. Znam da ti nije bilo lako. Postoji još nešto, rekla je. U zatvoru pokušao je da me kontaktira. Pisao mi je pisma govoreći da sam ja jedina koju je ikad voleo, da smo mi trebali da budemo zajedno. Ja sam spalila svako pismo. Dobro si uradila, rekla sam. Nikolina me je pogledala direktno u oči. Kako si to uradila? Kako si nastavila? Vidim te ovdje, izgledaš sjajno. Imaš karijeru, imaš tog čovjeka koji te gleda kao da si ceo njegov svet. Kako? I onda sam joj rekla istinu koja me je spasila. Shvatila sam da njegova izdaja nije bila o meni. Bila je o njemu. Nije me izdao zato što nisam bila dovoljno dobra, dovoljno lepa, dovoljno zabavna. Izdao me je zato što on nije sposoban za istinsku ljubav. I kada sam shvatila to, oslobodila sam se. Suze su krenule niz Nikolinine obraze. Želim da budem kao ti, prošaputala je. Bićeš, rekla sam nežno. Samo treba vremena. Terapija pomaže, prijatelji pomažu, ali najvažnije, moraš da veruješ da zaslužuješ bolje, jer zaslužuješ. Zagrile smo se. Bila je to čudna, neočekivana, ali potrebna zagrljaj. Dve žene koje su preživele istu oluju, pronalazeći mir. Kada se Nikolina udaljila, Aleksandar se vratio. Kako je bilo? Pitao je. Oslobađajuće, rekla sam. Konačno potpuno oslobađajuće. Većina ljudi ne razume da opraštanje nije za osobu koja te je povredila. Opraštanje je za tebe. Ja nisam oprostila Stefanu zato što on zaslužuje. Oprostila sam mu zato što ja zaslužujem da živim bez tereta mržnje. Svaki dan koji bih provela u ljutnji bio bi dan ukraden od moje sreće. I on nije zaslužio toliko moći nad mojim životom. Događaj je nastavio i ja sam održala svoj govor. Stajala sam ispred mikrofona, gledajući sve te ljude koji su došli da vide naš rad
i govorila o viziji arhitekture koja gradi zajednice, koja donosi svetlost u tamne prostore, koja transformiše. Ali u dubini duše znala sam da ne govorim samo o zgradama. Govorila sam o životu. Posle događaja, Aleksandar i ja smo šetali kući. Bio je lep oktobar veče, lišće je padalo sa drveta. Vazduh je bio hladan, ali prijatan. Držali smo se za ruke, hodali u tišini koja je bila udobna, nenapeta. Ponosan sam na tebe, rekao je odjednom. Za govor, pitala sam. Za sve. Za to ko si postala. Za snagu koju pokazuješ svaki dan. Za način kako si se nosila sa susretom sa Nikolinom. Stao je, okrenuo se prema meni. Milena, poznajem tvoju priču. Znam odakle dolaziš. I svaki dan sam više impresioniran koliko si neverovatna. Ako si stigao do ovde, ti si poseban. Pretplati se na kanal, lajkuj ovaj video, aktiviraj zvonce i podeli sa 3 osobe koje trebaju da čuju ovo. Njegove reči su me dirnule duboko. Jer to je ono što je nedostajalo sa Stefanom. Iskreno divljenje, istinsko poštovanje, ljubav koja te gradi umjesto da te razara. I ja sam ponosan na sebe, rekla sam. I prvi put kada sam to rekla, zaista sam to mislila. Preživela sam. Nisam samo preživela, procvetala sam. Te noći, ležeći u krevetu pored Aleksandra, razmišljala sam o celom putovanju. Od te kobne subote kada sam videla Stefana sa Nikolinom, do ove večeri gde sam bila slobodna, srećna, ispunjena. Bila je to godina i po transformacije, bola, rasta. Ishvatila sam najdublju istinu. Najteža iskustva u životu često donose najveće lekcije. Naučila sam da prepoznajem crvene zastavice. Naučila sam da slušam svoju intuiciju. Naučila sam da tražim ono što zaslužujem. Ne da se zadovoljavam sa onim što mi je ponuđeno. Naučila sam da budem sama nego da budem sa pogrešnom osobom. Naučila sam da je ljubav akcija, ne reči, da je poštovanje osnova, ne dodatak. Ali najvažnije, naučila sam da volim sebe. Ne na narcisoidni način, nego na način koji kaže ja sam vredna ljubavi, poštovanja, iskrenosti. I neću se zadovoljiti sa manje. Mjesec dana kasnije dobila sam čudan poziv. Bio je to advokat, ali ne moj razvodni advokat. Ovo je bio neko drugi. Gospođo Milena, rekao je, zovem u ime Jelene Marković, prve žene Stefana Jovanovića. Moje srce je preskočilo. Da, ona organizuje grupu podrške za žene koje su bile u odnosima sa manipulatorima i narcisoidima. Čula je vašu priču preko novinarskog članka o vašem profesionalnom uspehu. Ona želi da zna da li biste bili zainteresovani da govorite na jednom od sastanaka. Vaša priča mogla bi da pomogne mnogim ženama. Razmislila sam o tome. Mogla sam da kažem ne, da zaključim to poglavlje potpuno, da nikad više ne govorim o Stefanu. Ali onda sam pomislila na sve žene koje su tamo negde, živeći kroz isto što sam ja prošla. Osjećajući se same, osjećajući se ludo, osjećajući se izgubljeno. Da, rekla sam. Govorit ćem. I mjesec dana kasnije stajala sam ispred grupe od 20 žena u maloj prostoriji u centru grada. Neke su bile mlade, neke starije, neke su još uvijek bile u odnosima sa abuzivnim partnerima, neke su tek izašle, neke su bile godinama slobodne, ali još uvijek bile isceljenje. Moje ime je Milena, počela sam. I pre 1.5 godine otkrila sam da je moj muž od 5 godina varao me sa najmanje 5 žena, krao novac iz svoje firme i planirao sve od prvog dana našeg odnosa. Videla sam prepoznavanje u njihovim očima, kimanje glava, suze koje su se pojavile. I želim da vam kažem, nastavila sam, da ako ste ovde, ako ste napravili korak da potražite pomoć, da podelite svoju priču, vi ste već jači nego što mislite. Jer najhrabrija stvar koju možete da uradite je da priznate da niste ludi, da niste problem, da ste žrtve manipulacije. Pričala sam im svoju priču, svaki detalj. I sa svakim detaljom videla sam kako se neke žene vide u mojoj priči. Videla sam kako suze teku, ali i kako osmehi počinju da se pojavljuju. Danas sam ovde da vam kažem, ima život posle izdaje, završila sam. Ima sreća posle bola. Ima ljubav posle manipulacije. Ali prvo, morate da volite sebe dovoljno da odete, da se borite, da verujete da zaslužujete bolje. Posle sastanka, mnoge žene su mi prišle. Zagrlio me. Zahvalili mi. Jedna mlada žena, možda 25 godina, rekla mi je: moj dečko mi stalno govori da sam luda, da sam paranoična. Ali slušajući te, shvatila sam da nisam luda. On me gaslajtuje. Tačno,
rekla sam joj, i imaš moć da odeš. Možda neće biti lako, ali bit će vredno. I u tom trenutku shvatila sam zašto sam morala da prođem kroz sve što sam prošla. Nije bilo samo o meni. Bilo je o svim ženama koje ću moći da pomognem sa svojom pričom. Danima posle tog sastanka primala sam mailove od žena koje su bile tamo. Neke su mi govorile da su konačno našle hrabrost da odu, neke da su otpočele terapiju, neke da su prvi put u godinama osjetile nadu. I svaki mail je bio podsjetnik. Bol koji sam prošla nije bio uzaludan. Imao je svrhu. Aleksandar me je pitao jednog dana da li bih želela da promenim prošlost, da nikad ne upoznam Stefana. Razmislila sam o tome dugo. Ne, rekla sam konačno. Jer bez tog iskustva ne bih bila osoba kakva sam danas. Ne bih cenila ono što imam sa tobom. Ne bih znala kako da prepoznam istinsku ljubav. Ti si najjača osoba koju poznajem, rekao je. Nisam bila jaka, rekla sam. Bila sam polomljena. Ali izabrala sam da rastem kroz bol, umjesto da dozvolim da me uništi. To je razlika. I to je poruka koju želim da svi čuju. Vi niste definisani najgorim stvarima koje su vam se desile. Vi ste definisani kako ste odgovorili na njih. Danas, skoro 2 godine od te kobne subote, moj život je više nego što sam ikad mogla da zamislim. Imam karijeru koja me ispunjava. Imam ljubav koja me gradi. Imam prijatelje koji su bili tu kroz sve. Imam porodicu koja me podržava. Imam mir koji dolazi sa samopouzdanjem i samoljublju. Stefan je još uvek u zatvoru. Ponekad razmislim o njemu. Pitam se da li je ikad shvatio štetu koju je naneo. Ali, većinom, ne razmišljam o njemu uopšte. Jer on ne zaslužuje prostor u mom umu ili mom srcu. Jelena, njegova prva žena, postala je moja prijateljica. Zajedno vodimo grupu podrške, pomažući ženama da nađu put iz abuzivnih odnosa. I svaki put kada pomognemo jednoj ženi da ode, osjetim da moj bol služi svrhu. Ako verujete da ove priče treba da budu ispričane, pretplatite se i podelite sa onima koji trebaju da čuju. Jer to je istina koju sam naučila. Naši ožiljci mogu postati naša snaga. Naš bol može postati naša svrha. Naša prošlost može postati naša lekcija. I najveća lekcija od svega je ova. Vi zaslužujete ljubav koja je iskrena, poštovanje koje je istinito, partnera koji vas gradi umjesto da vas razara. Ne zadovoljite se sa manje. Ne dozvolite da vas neko ubedi da ste problem kada ste vi rješenje. Ne dozvolite da vas ičija izdaja definiše vašu vrednost. Jer vi ste vredni. Vi ste jaki. I vi možete ne samo da preživite, vi možete da procvetate. I to je poruka sa kojom vas ostavljam. Bez obzira kroz šta prolazite, bez obzira koliko boli, bez obzira koliko se čini nemogućim, ima svetlost na kraju tunela. Ima radost posle tuge. Ima ljubav posle izdaje. Samo morate da verujete u sebe dovoljno da napravite prvi korak. Da potražite pomoć. Da odete. Da se borite za život koji zaslužujete. Jer život je predrag da biste ga proveli sa osobom koja vas ne ceni. I vaša sreća je previše važna da biste je žrtvovali za nečiju laž.